Ja sam mislila da ako bi prišla, da bi prišla s avionom do Omišlja. Pa šta je, ima veze, prideš i do kuda može priti avion? Do Diva i ove kate. Do Omišlja, oni bi prišli Zet, a ja sam rekla Anđeli da ko će me prizeti Zagreba, ona je rekla da u Riku da će me prizeti u Lijeku. Samo koliko, sat i pol autobus vozi. I ti nigde ne izlažiš od Zagreba do Rike. I tamo na Žabici staneš Rijeka i tamo teče. I do Punta. Nemaš problema. Od Zagreba do Punta dopijete. Da. Ja sam mi sada. Ja u Zagrebu zamem kartu i do Punta me dopijete. Pa ima one specijalnice kartu. Marija, no problem. I kombijen, Nema problema. Kad bi ja znala engleski, ja se ne bi izgubila. Marija, ja bi mi kupili kartu, ukrca se na Punti i idem za Zagreb. I u Zagrebu se ukrcam i idem do Puna. Je tako, Veronika? Kad se zna I onaj kombi koji pija za Starobašku i ja se ukrcam na upotrebila kombi i engleski idem na u Njemačkoj. Starobašku. Da. Ti je vredi. Nije više problema kako ima prija bilo. Ja sam išao 3 puta od Zagreb i Zagreb opet na Punat i Riku i okolo sve. Koštalo me je return tiket, ja mislim 52 kune. Ja ne znam. 104 kune. Marija, $25 je koštalo me return tiket Zagreb. Koliko? $25. Return tiket. Je, Zagreb Punat. Je. $25. To ti je bilo 104 kune. A jako bih prišla... A ti si bila penzionerka, tebi još bio 50%, tako okolo... A ja ne znam ko to vridi u Evropi. Vridi. Da si borkinja i da ti Ma postaje. dobro, ne zemlji. Ne, oni doći vidi, jer ja imam legitimaciju Hrvatsku. Ma da ne ima legitimaciju. Ja sam napravio legitimaciju Hrvatsku i ja nisam pasoša nigdje upotrebio. Ne. Ja imam hrvatsku legitimaciju i... Ma niko te ne pita. I niko ti ne pita, ali ja pokažem. Kad kupijem kartu, ona ti da pokaže legitimaciju, ja pokažem kao vi ste prošli 65 leti i ona ti da još 10% i ovo. Da. Ja nisam dobila jer ja još nemam toliko. Ja sam isto pitala. Ali ja uzmem od moga punjada i... Ti moraš poći odavde u London i iz Londona imaš avion za Krk, za Omišalj. Za Omišalj. Da. A če nimaš aviona od Zagreba za Omišalj? Ne, aviona Ima nema. negdje, ali to ni povezno. Amerikani kad redom jedu, mi smo isto Zagreb, London. I sad ja pođem od Melbourne u London.